Gospodin Đošev, kad su mlađe selekcije, kako ih ja zovem, dobro je počelo. Podmok je uče pobedio 7-0 u Kragujevcu, vi ste danas dali pet ekipi iz Leskovca i da verujemo da dolazi neko vreme koje mi očekujemo, da ipak odnos prema mlađima bude bolji. Vi ste danas imali ekipu koju želite da imate. Prvo ono što ste vi rekli, znači ova je generacija selekcija 2001-2002 na kojoj mi stvaramo i radimo, tako da sam ja danas stvarno zadovoljan, može još bolje, sigurno da može bolje, ali ono prva utakmica, treba da povežemo sve linije i bit će sve okej. Ono što ste rekli, znači radimo za budućnost, znači ovo je budućnost radnosti. Evo, vi ste sami, pratite čitavu generaciju. Ovo je u stvari, ovo je ono što neću sam te reći, ko je odakle i tako dalje. Nije važno to, tako nije je. Važno. Znači, ali su ovo deca koja su izrasla pod vašom rukom. Tako je, ovo je budućnost i mi radimo, znači imamo još jedan period, znači u mladince i tako dalje, tako da će ova generacija iz utakmice u utakmicu, oni sve bolje igraju i ima talenata, tako da Radnički ne treba da brine. Ono što imate problem, to je na kraju krajeva oni su đaci, neko prepodne, neko popodne. Vi samo subotom, kad igrate nedelju, možete da imate kompletnu ekipu i da radite igru, kako što kažem. Tako je, mi smo sada ovu subotu, evo se pokazalo danas. Znači, bez tog treninga, bez te taktičke pripreme, kad smo mi kompletni, mi ne možemo mnogo da očekamo. Čim smo se skupili, bili smo kompletni, ono što smo juče radili, to smo danas pokazali. I onda se to vidi, pazi, da je to mnogo može bolje, prva utakmica, ali moramo da kažemo da smo zadovoljni, 5-0, ipak 5-0. Ja vam prvo čestitam, teško se daju 5 golova, i drugo, da vam poželim da budete trener u mlađim selekcijama na veštačkoj travi i sa reflektorima. To bi ja voleo. Hvala.